Da li je predsjednica Skupštine Maja Gojković trebala da obuče hidžab prilikom nedavne posete Iranu? A, to sam vidio baš na Facebooku, bio i na televiziji. Pa ne znam, ali po mome ne, nije trebalo, ali da bi, kog se ja pročito, bio bi problema tamo u vezi toga što nije nosila. A da bi trebala, po mojom mišljenju ne. Jer mi to u Srbiji ne nosimo, ona je Srpkinja koliko ja znam, i to ne, nije pametno što je uradila. Hvala. Ništa. Gojković, predsjednica Skupštine Srbije, trebala da obuče hidžab kad je išla u nedavnu posetu Iranu? Pa ja prvo mislim da to nije centralni problem naš s kojim mi treba da se suočavamo u današnje vreme, ali ne zameram ništa jer to je narod, to je običaj kod njih i njihova tradicija. Zašto ne? Hvala. Odgovor, ajte molim vas, samo da vas snimimo. Nemojte me samo snim. Da vas snimimo, dok i to je odgovor da vi kažete nije trebalo, znači pa to je vaše nije, mišljenje. Da li je Maja Gojković trebala da obuče hadžib kad je išla u nedavnu posetu Iranu? Ne. Zašto tako mislite? Pa zato šta je ona? Je ona Srpkinja ili muslimanka? Da li je Maja Gojković, predsjednica Skupštine Srbije, trebala da obuče hidžab kad je išla u nedavnu posetu Iranu? Nemam pojma ni da je bila, ništa je obukla, zaista ne znam, nisam pratila. Da li je Maja Gojković, predsjednica Skupštine Srbije, trebala da obuče hidžab kad je bila u nedavnoj poseti Iranu? Ja sam tu u novinama, mislio sam da je to sprdnja neka, ne verujem da bi to ozbiljna žena uradila. Sad šta je od toga tačno, pojma nemam, pošto nije sve tačno što bude u novinama. Znači. Molim. I uopće ne gledam. Pa jeste čuli da je Maja obukla hidžab? Za Maju sam čuo da je preletao tamo ovamo, to znam o njoj, a tako je najviše mrzim od svega. Ako si član neke partije, onda treba da bude član iz ubeđenja, a ne zbog koje kakvih manipulacija i šta ja znam tako. Hvala vam. Molim le. Da. Evo mogu da kažem, što se tiče Maje Gojković i njenog imidža koji je postavila u samom Iranu, u državi Danskoj ponašaj se danski i kraj. Nema da. Više šta. Kad je išla u nedavnu posetu Iranu. Ne. Eto. Ne. Jel može? Da. Da li je Maja Gojković trebala da obuče hadžib kad je bila u Iranu? Ne. Zašto tako mislite? Pa šta će joj? Jednostavno šta će joj? Nije potrebno. Ko je ona? Je li ona Srpkinja ili šta je ona? Šta je? Pa da. Evo vidiš, on kaže da je pop. To. Da li je Maja Gojković trebala da obuče hidžab kad je bila u Iranu? Ne, nije trebala. A što mislite zašto? Pa nije trebala, smatram, radi toga što ona nije ni blizu tih osoba koje nose te uniforme i te odela. Ona nije blizu tih osoba. Imamo mi nošnju, naš, koju može da nosi srpsku nošnju, šumadinsku, jelek i tako. Hvala vam puno. Predsjednica Skupštine Srbije trebala da obuče hidžab kad je bila u Iranu. A šta je obukla? To se zove hidžab, to je njihova nošnja verska. Pa nije. Zašto tako mislite? Da nije, jer valjda predstavlja Srbiju, a ne njihove tamo. Ja barem tako mislim. Šta vi mislite? Ja mislim tako. Ako je ošla u ime Srbije, onda ne treba da, treba da bude u naša, jel tako? Moje mišljenje. Hvala vam puno. Ne znam ni koja je to, ni ko Maja, koja Maja? Predsjednica Skupštine Srbije. Ne znam ni šta je obuka, nisam gledao, valjda slabo pratim pa onda. Hvala. Če hidžab kad je bila u Iranu? Ne. Zašto tako mislite? Pa zato što ona je to što jeste i ako je to što jeste, onda treba da se oblači kako treba. Zašto bi oblačila nešto što ne pripada njenoj kulturološkoj ili kako god hoćete nasljeđu, recimo. Hvala. Ne znam šta da kažem. Verovatno ne znam, ne, pravnik, diplomirani i bogata. Eto. Ja malo stanem. To je na... Predsjednica Skupštine Srbije. A šta da obuče? Hidžab. Nošnju, Iran, u Iranu, koja verska nošnja. Da ne bi trebala. Ne znam. Ne bi trebala, ako je htjela neki, što nije obukla našu nošnju. Ja mislim, moje mišljenje, ne znam. Hvala vam. Aj.